Naš drugi predavač Srđan Decek iz kompanije Huge Media, on je njen osnivač i generalni direktor. Srđan je jako dugo na IT sceni, već skoro 10 godina, i takođe radi kao sportski novinar, možda ste ga slušali kao komentatora Formule 1. Večeras će nam pričati o nekim greškama u poslovanju koje često mogu u stvari da izgledaju kao greška, u stvari su neki naši budući uspjesi. Srđan, izvolite. Hvala. Ćao svima, hvala što ste došli u tolikom broju. Pretpostavljam i nadam se da ćete dobiti informacije ili da ćete dobiti nešto od onog što ste došli da čujete. Dakle, moj posao ovde ili moja, da kažem, želja je da vam prenesem neke stvari. Ako možete nešto da izvučete iz cijele ove priče, super. Ako ne, pa bar smo se lepo družili. U svakom slučaju, naslov je prezentacija osmehom u propast putem konačnog uspeha. Ili ti vidi, ide voz na nas, ne brini, skrenut će vam prvi i hoće. Moram da vam priznam odmah na početku, malo sam vas lagao. Zašto? Jer su ovde uglavnom studenti, samo da vidim ko je u publici. Nisu. Ko je ovde? Ne znam. Jel ima student jedan? Direktori? Ne, ne, ja pitam. Stani, samo polako, ja idem od studenta. Jel ima studenta ovde? Ima. Okej. Okay. Jel ima direktora ovde? Imamo dva. Jel ima zaposlenih ovde? Pa dajte ljudi neke ruke, vi ništa ne... Jesu ovde nezaposleni onda? I to je okej, okay, nije problem. Dakle, ne znam s kim imam posla. Dobro, ko je ovde? U dame, ne mogu tako da pitam, ali ajmo, svi ste, znači, sve dame su mlađe od 30, da to konstatujem, ali ima neko stariji od 30. Ne, dame, dame nema, to ne postoji, to smo se dogovorili. Okej, okay, zašto vas pitam? Zato što je pojenta, moram da znam s kim razgovaram. Ovaj trik sam ukrao od gospodina Živaljevića iz Pakoma svojevremeno. Zašto? Zato što besmisleno da vam dođe sa gomilom slajdova i da vam se postavim tako da ja znam apsolutno šta vama treba. Nemam predstavu šta vama treba. Dakle, da bih znao šta vam treba, moram otprilike makar da znam koliko, ovde ima stotinjak, 150 ljudi, kakva je struktura, koja je ciljna grupa. Moram da znam kome se obraćam i šta bi trebalo da kažem. Elem, lago sam vas malkice. Zašto? Zato što voz ponekad vas pregazi. Dakle, nije baš uvek da je uspeh, ali poenta jeste da na kraju naučimo kako da spinujemo. Ja mnogo volim optimizam i ne mogu da se pomerim s činjenicom i kad me pregazi voz da neću ustati. Zato sam i dugo razmišljao o tome, osmehom u propasti bio inicijalni naslov. Pričam to otvoreno da biste znali zašto sam dodao putem konačnog uspeha, jer to je čista psihologija. Ako ne vidite uspeh na kraju kad vas pregazi voz, niste u dobrom biznisu, to je preduzetno što zaboravite, gazit će vas svako jutro i popodne. Ali, na kraju dana vi to možete. To je ono što hoću da vam kažem. Elem, opis. Kako su u atmosferi bez jasnog naglaska o važnosti određene informacije prave najveće poslovne greške koje vas vode pravo na izgled propast, ali mogu biti ključne prekretnice, zapravo predstavljaju početak najvećih uspeha u vašem poslu i životu. To je kompletan opis predavanja. Zašto? Zato što je to predavanje. Ali da biste znali ko sam ja, moram da se predstavim. Dakle, ja se zovem Srđan Erceg. Rođen sam 1976. godine, uskoro ću 40 godina i osjećam se mnogo dobro. Svi koji su mlađi od 30, žao mi vas je, mnogo je dobro posle 30 i sve bolje kako idu godine. Kad krenem izbor, doreći ću vam i to. Dakle, rođen sam u Beogradu, školovan sam kao tehničar za robotiku i fleksibilne proizvodne sisteme i odustao sam od studija. To svuda sad ponavljam, to je badge of honor, jel te, ako mogu svi preduzetnici Silicijumske doline, mogu i ja. E, ja sam izašao iz koleđa, tako da ja sam uspeo. I da citiram dragu kolegu, na kraju dana osnujete svoju firmu jer ne možete nigde da radite pošto ste, jel te, neprilagođeni. Dakle, Huge Media, direktor razvoja sam bio kad sam pisao ovaj slajd, umeđu vremenu sam oteo nazad funkciju direktora. Šalu na stranu, ali stvarno ja sam sad generalni direktor, apropo strukture kompanije možemo i toga da se dotaknemo, jedan osnivač i komentator za MotoGP i Formulu 1. Što se tiče iskustva, ovo je moje iskustvo kada je reč o novinarstvu. Dakle, počeo sam 1995. godine, ili ti kad sam izašao sa studija, to je bilo 18,5 godina, i kako sam izašao, ono što sam već jednom pričao, na vezu. Moj otac je radio kao novinar, ja sam htio da radim kao kurir da bi platio letovanje, urednik je rekao, nema šansa, aj ti da radiš kao novinar, i tako je krenulo. Hvala. Mislim, da se ne lažem. Elem, bio sam tu, jednu godinu sam bio u žurnalu, prešao u politiku, tad je politika bila big deal, radio sam za jednu od većih dnevnih novina, s obzirom da smo bili, jel te, pod Miloševićem, onda je struja, to je gospodin Hadžijantić, dozvoljavao sportskoj rubrici da ima po 10 strana i onda sam ja mogu da pišem šta god hoću. Tako sam dobio priliku da pišem ono što želim.
To je tako funkcionisalo i to mi isto poenta, dakle, iskoristite prilike. Onda sam prešao u SQ, posle sam prešao Direct Mediju. Direct Mediju sigurno znate, to smo pričali, političke konotacije su vam jasne, nemam nikakvu političku vezu, prijavio sam se na posao, dobio posao, eto, imao sam možda sreće, ali tu sam se upoznao sa marketingom i tu sam radio sve i svašta. Bukvalno sve što vam padne na pamet, bio sam go to guy, tako da znam mnogo toga, tako se lepo nauči. Onda Eurosport 2006. pa Atika Media, Europa Press, tu sam bio prodavac, nisam se najbolje snašao i onda smo napravili Huge Mediju, osnovali smo 2008. godine, sad će 6 godina 28. augusta i svašta smo tu nešto radili, neke stvari sada deluju manje impresivno, uslovno rečeno, ali kada prvi put to radite ili 2008. kada vam kažu pa to će sve da propadne, onda ste mnogo ponosni 6 godina kasnije kad ne propada nego raste iz godine u godinu. Elem, sport klub, da vam ne predstavljam posebno, znate ga. Ako ga ne znate, pa upoznajte se, dobar je, da ne kažem najbolji. I posluje zaista na regionalnom nivou, iz Beograda se radi kompletna, da možemo reći, distribucija signala, to jest obrada signala i svega ostalog, dakle u bulevaru Zorana Đinđića 8A, za ceo region. I to je isto super zanimljivo i zabavno. Da se vratim na Huge Mediju, ovde sam kao neko ko predstavlja Huge Mediju, mada će se sigurno dotaći i sport kluba. Zašto? Zato što sport klub i tekako definiše moj život. I mnogo toga što radim i ono što sam radio je pod uticajem takođe moje sportske, neću da kažem ličnosti, ali moje sportske profesije, pošto se bavim sportom već kao što vidite skoro 20 godina, kao novinar očigledno. Elem, 4 osnivača, 1 zaposleni, početni kapital 500 eura, pretpostavljam da zvuči poznato, dakle, naš 4 direktora i 1 zaposleni, u tradicionalnoj srpskoj formi, i 1 telefon i 1 soba u Ageni. To uvek pričam zato što je mnogo važno da znate kako smo krenuli. Taj 1 zaposleni je, međutim, jedini bio plaćen, apropo novca i kompanije, mi nismo bili plaćeni 6 meseci, to vam niko ne kaže kad osnivate kompaniju, to je taj novac, sve ko neko uplaćuje, odjedno vi treba da izmislite da ga uplatite, a onda tek imate papirologije za tu uplatu. No, zaposleni bio srećan, njemu je brz plata stizala. Elem, zar ne? Ovo sam izdvojio namerno i malo ću da pokušam sad da se poigram. Jeste gledali Dan mrmota? Jeste. Ovo mi je omiljena scena i odatle sam ju ukrao u stvari naslov. Ja mislim da sam pogodio. Jeste čuli šta je rekao? Kladim se da će prvi da skrene. Zašto? On ima beskonačni broj života. Jel tako? I može da se zaleti u taj voz i da kaže hoće prvi da skrene. Probudit će se ujutru u 6.59 u svom krevetu i krenuti iz početka. Meni je ova scena jedna od omiljenih, zato što pokazuje bukvalno moj svaki dan. Svaki Božji dan. I to je okej. Okay. Ja uživam u tome. Da, mrmote, napravite ga na kraju da vam bude super, da vam bude zapravo zabavan. I ako smuvate još, jel te, onako lepoticu u tom danu, super. Kad je lepotica, to sad preneseno, to je sam oženjen na klijente. Elem, dakle, poenta jeste u toj priči da svaki dan zaleti se voz u vas i vi vidite da ide voz i ako vam neko ne skrene pažnju, pitanje je da li ćete vidjeti voz. To treba da bude suština predavanja. Ali dok sam pisao ovo predavanje, sam shvatio da je mnogo važan taj voz. Dakle, ta metafora voza. Ide voz, pregazit će me svaki dan i onda ćemo da se podignemo ponovo. Ali ću se vratiti na ovu informaciju o tome da neki put ne vidite da ide voz ka vama. To jest, ide voz ka vama i nikom ne govori, ej, Srđane, ide voz ka nama. To jest, samo kaže, usput naš prolazi voz. I sad ćemo se dotaći kroz primere, ja mnogo volim primere, nadam se ću uspeti da preskočim Bila Mareja u nastavku. Boc. Klijent broj 1. Ja ću vam pričati o iskustvima Huge Media. Sve ostalo, ne bih sad koristio ružne reči, je prazna priča. Zaista, ovo smo mi doživjeli, ovako smo mi pravili firmu, ovo su stvari koje smo mi uradili, ovo su greške koje smo mi pravili, niko ne voli da priča o greškama. Elem, klijent je sam radio kampanje. Mi smo silno jurili, ovo je baš početak naše karijere, klijente da bismo uradili case study, da uradimo nešto što niko nije uradio, da možemo da impresioniramo druge potencijalne klijente i pokažemo kako smo mi pametni. Zašto? Zato što mi ne znamo baš da igramo političku igru i nismo umjeli klijente da dobijemo na nivou ja znam nekoga ko zna nekog pa će mi nabaciti klijenta. Prosto se ne snalazimo u toj vodi. Onda smo shvatili da je naša priča znanje. Da bismo pokazali znanje, morali smo da nađemo klijenta. I mi smo preuzeli, nagovorili ih da preuzmemo kampanju, napravili smo zaista čudo.
bukvalno čudo. Nije bilo teško, s obzirom da je toliko klijent loše radio kampanju u Google AdWordsu, da šta god da smo uradili, bilo bi čudo. Ali to mu nismo rekli, samo smo mu rekli da smo mi čudo. To je negde logično. Elem, klijent zadovoljan, posao raste, sve funkcioniše kako treba, prodaja ide, e-commerce je pritom u pitanju, svi srećni i zadovoljni. Dolazimo do sledeće situacije. Klijent je zamolio da više ne izdajemo predračun, pošto su tražili plaćanje unapred, već avansni račun, pa konačni račun ili da naplaćamo po završetku mesečne kampanje. S obzirom da je naš cash flow bio nula i da smo na računu imali nula dinara, onih 500 evra smo potrošili na osnivanje kompanije, mi nismo mogli da izdajemo po završetku kampanje, jer Google nam u to vreme nije dao mogućnost da plaćamo odloženo na 30 dana, već ste morali da keširate upfront, što bi se reklo. Pošto u tom trenutku smo potrošili na telefon, računar i platu onog jednog zaposlenog jadnog, nema para, nema šanse da mu pustimo kampanju. Pritom, ne možemo da uđemo u poslovni rizik, jer ako nemamo para, kako mi da rizikujemo? Šta ako nam ta osoba ne plati? Propast, kraj Huge Media. Danas imamo 20 zaposlenih, a tad bi bilo doviđenja i sad ja ne bih stajao ovde pred vama i ne bih mu ništa pametno da vam kažem. I mi smo rekli, dakle, opcija broj 3 otpada. Zašto nismo izdali avansni i konačni račun, nemam pojma. Ali naš razgovor je tek ovako. Klijent hoće da mu izdajemo avansni račun. Ko radi financije? Ivane, znaš, avansni račun, šta ćemo to? Pa nemam pojma, hoće čovjek avansni račun, po zakonu moraš izdati avansni račun, pa konačni račun, ne možeš izdati predračun. Mislim, realno ne možeš, mada vam inspektori gledaju kroz to i kao, može i predračun. Pa dobro, Ivan, ajdemo izdamo avansni račun. Ja nemam, molim te, to je mnogo posla. Drugo, ovaj softver koji koristim za knjigovodstvo uopšte nema avansni račun kako treba regulisu. Pa dobro, možeš da ga zamoliš, onda mu da izdamo avansni račun. Pff, ajde, zamoli ga da izdamo avansni račun. Nedelje dana klijent se ne javlja. Zove računovodstvo klijenta, kaže, ne, ne, vi ne razumete, vi morate po zakonu da mi izdate avansni račun. Pritom su oni mnogo ozbiljni od nas, mi nemamo knjigovodstvo, mi nemamo računovodstvo, mi smo našli jednog čoveka koji će takođe da nam pomogne da bi firma bila u zakonu. Jedina stvar koju morate zakonski da radite, to je zakonom definisano računovodstvo. I mi kažemo, jo daj, nemoj molim, sad izdamo avansni račun, ko će pored prodaje, vođenja kampanje i svega ostalo izda avansne račune i konačne račune i sve to da prati. Zvuči poznato, verujem, ako apropo papirologije. Ko će da se bavi papirologijom? Pa mi ćemo da se bavimo papirologijom, ali tek pošto platimo najskuplju moguću cenu. Devojka kaže, nema problema, ako to ne uradite, mi završamo s vama saradnju. Nema šanse, zovi vlasnika. Kako da prekinu saradnju, kampanja ide sjajno. Zovete vlasnika, vlasnika slaže u tradicionalnom stilu, ma ne, šta ti, ma jok, to ona devojka nije shvatila ozbiljno, samo vi nastavite da izdajete predračun. Mi izdajemo predračun, klijent prestaje da se javlja. Ćao, doviđenja. Jel vam zvuči logično da izgubite klijenta zato što niste hteli da izdajete avansni račun i konačni račun? Neko? Ima magični odgovor? Ne. Zvučujem znači logično, krajnje logično da ne izdate avansni račun. Meni je nelogično, moram da vam priznam. Veoma nelogično i mnogo opasno. Ali kad vodite razgovor u maniru, e pa hoće da nam izda avansni račun, daj, nema momenta da izdemo avansni račun, e ta nonšalance se plaća. I rezultat je sledeći bio, izgubljen klijent. Klijent koji je nama tada činio 30% prometa, smo imali 3 klijenta. Razumete? I nema, bye bye. Tek sad nema para, tek sad je drama, ali ozbiljna drama. I sad tu testirate vaše partnerstvo, ko će koga da ubije i ko je zapravo kriv u celoj priči. Niko nikog neće da ubije, jer u tom trenutku vas je pregazio voz. Kreće dan mrmota iz početka. E šta ćemo da uradimo sutra u 6.59, to je 7.00? Mi smo doneli odluku, u kafani naravno, kako tad vodite odluke, pošto se odete pa vam nije dobro, da se to više nikad neće desiti. I mi sada imamo šifru Laptop Shop, reći ću vam i ko je klijent. To je, ne znam li da li postoje više, pravo da vam kažem. Mi sada u Huge Media, kad se odlučuje o mnogo ozbiljnim stvarima, jer je to mnogo ozbiljna stvar, ako prepoznamo tu situaciju, imamo šifru Laptop Shop. Mi samo pogledamo i kažemo Laptop Shop. To znači da je takva glupost u pitanju, koja mora biti urađena, da nema šanse da izgubimo klijenta. Verujte mi, to je nama spasilo milione i milione klijenata. I sad možda vam deluje kao potpuno nenormalna priča da pričamo o avansnim računima i o takvim sitnicama, ali ja vam bukvalno o tome govorim. Stojite na pruzi ili se vozite kao njih trojica i idete tratno, i ko će da kaže da ide voz? Pa niko neće da kaže ide voz, nego ja, daj, brate, mislim, nešto svetlo ide nam u oči. Ne, ide voz. Šta ćete da radite? Hoćete da skrenete ili ćete da nastavite u njega? Mi smo nastavili, imate tu taj čuveni eksperiment, da vidimo da li će stvarno voz da nas zgazi.
E, pa imam iznenađenje, zgazit će vas. Nas je pregazio i mi smo tada uveli i promenili procedure, zvuči glupo da nismo to već imali, ali onda shvatite da morate te stvari da radite. I sredili smo financije. Pazite, ne bismo ih sredili, koliko god sumanuto zvučalo, da se to nije desilo. Jer ako sve funkcioniše kako treba, kao što je rekao, šta se događa? Svi smo srećni. Happy times, plata stiže, sve je u redu, nema problema. Kad vas prvi put pregazi voz, shvatite da je problem. I to je ozbiljan problem. Klijent broj 2. Siguran klijent. Šta znači biti siguran klijent? Jel postoji siguran klijent? Može neko da mi kaže? Ne. Ne, ne postoji siguran klijent. Znate šta je sigurno u životu? Ne znam ni za to, kad umrem znaću. Mislim, možda nije, možda odete u raj, ej, možda su u pravu ljudi koji veruju u to, a možda i nisu, nemam pojma. Ništa nije sigurno. Znate šta je najlepše od kada se ja osjećam najsrećnije u mom životu? Od kada sam siguran da ništa nije sigurno. E to je jedino što je meni sigurno, ništa nije sigurno. Ali mi smo imali sigurno klijenta i to veliko klijenta. Pozove nas klijent na pič, pobogu, već 3 godine su naš klijent. Donosim im ogroman keš, sva što smo uradili, sve funkcioniše, analitika, kampanja, sve, držimo predavanja, pametni smo, zovu nas na interne konferencije, prvi govornici koji su pozvani s polja na internu konferenciju, nadobudni smo, mi to je to, čao, naš klijent, ma tu nema niko što da tražiš. I šta mi kažemo, sve okej, okay, pitch je samo formalnost, da znam, to sad zvuči kako možeš da kažeš da je formalnost. Ja vam kažem kako jeste, desit će vam se. Bože zdravlja, desit će vam se. Dođete u situaciju da radite toliko toga da imate tog jednog koji vam je siguran i kažete mu, ok, samo sredi dokumentaciju i pošalji. I znate šta se desi? E, to se desi. Izgubite klijenta. I to mnogo velikog klijenta. I onda vam opet nije dobro. I opet odete u kafanu. To se nikad neće promeniti. Uvek ćete završiti u kafanju. I onda donesemo odluku šta? Da se to više nikada neće nama desiti. Zašto? Iz istog razloga. Izgubili smo klijenta. Izgubili smo klijenta. Znate koliko je lako izgubiti se u toj celoj priči? Zašto? Zato što opet neko nije skrenuo pažnju na to da se nešto oko nas dešava. I uvek imamo isti problem. Nonšalantna komunikacija. E, znaš, eno je tamo belouška, mislim, okej, okay, kao ona nije otrovna. E, ali je kobra, ja što je lepa kobra? Nije lepa kobra. Neko mora da kaže, bežmo ljudi. Ja se sad malo šalim, ali verujte, to tako funkcioniše u firmama. Gluposti, milionske gluposti pravite nonšalantnim komunikacijom, koje obično dolaze iz straha. Pa smo uveli šifru finansijska institucija. Ne mogu da vam kažem ime klijenta, pošto još uvek imamo NDA, ali ću vam reći, da se nadam, za 2 godine. A možda i nećemo ako se vratimo u igru. Elem, promenjena procedura za pitch. Pošto smo mi ambiciozni ljudi, mi sad hoćemo da napravimo kompaniju koja posluje na svim mogućim kontinentima. To nas loži. Da li ćemo uspjeti, nemam pojma, saznaćete, ja se nadam, za koju godinu, zajedno s nama. I onda smo rekli, ok, ovdje nedostaju procedure. Zašto? Zato što kad imate 20 ljudi, vi ste ubeđeni da, bar sam ja ubeđen bio, da i dalje držite sve pod kontrolom, da i dalje sve znate, jer kao, ipak je poraslo, nije toliko poraslo. Nema šanse. Problem jeste također što vi ne prenosite dalje svoje znanje i iskustvo, ja ne znam kako da ga prenesem, mogu da vam pročitam i nalaz mog HR-a ili psihologa koji tvrdi da sam nestrpljiv sa ljudima i da ne umem da ih dovoljno podučim, ali mogu da ih inspirišem. Pa moram da znam valjda u čemu sam dobar i u čemu sam loš. Poenta jeste, dakle, moramo da pišemo neke procedure. To zvuči tako ubogo dosadno, ali da sam napisao proceduru za pitch i da sam to radio na vreme, ne bih imao čemu da diskutujem, ona bi bila već tu. Imate papir. Mogu da vam otvorim posle i kompanijsku kulturu, ako vam to nije dosadno. To sad pišemo i, apropo, pišemo viziju i misiju. Jer je nismo imali da odgovorim dami, iako nije pitalo. Nismo imali pojma gde idemo. Mi smo samo napravili kompaniju, da napravi neke pare i da mi toga živimo i da se ložimo kako smo veliki carevi. To je istina. Da idete u grad, da vas zovu na predavanje, da kažete, Bože, što su ovi ljudi pametni. Vi, a jao, što sam pametan. Fantazija, ali, znate, ta pamet, to je sve super, ali se svede na sujetu. I izvršena kontrola accounting sektora. Šta to znači? To znači da smo urlali malo više svi zajedno i to je okej. Okay. Ljudi iz Balkana smo, ja ne znam kako funkcioniše, drugdje ne zanimam, ja sam ovde. Kad neko na mene viče, ja nemam problem da viče na mene. Poenta je šta viče na mene? Dakle, neki ljudi su emotivni, okej, okay, urla, takvo mu je raspoloženje danas, to je moj posao kao generalnog menadžera, kažem, dobro, samo ti izurlaj, ali daj mi neke argumente. Ili da vam, pa da parafraziram jednog od najobožavalaca Moto Grand Prix-a.
recite ovom majmunu da zaćuti. To mi stalno priča. Kada, da dodam sad celu rečenicu, na startu trke. Majmun je zaćutao. I mi od onda imamo bolji prenos. Zašto? Zato što, znate kako kažu da su najbolji komentatori britanski komentatori. Ja vam odgovorno tvrdim da smo mi najbolji komentatori. I mogu stanem pred vas i to odgovorno da kažem. Znate zašto? Zato što smo mi u jednom trenutku namjerno izvršili eksperiment društveni. Kao papagaji smo ponavljali sve što govore britanski komentatori. I svi su rekli da je prenos bio katastrofa. Za bogove komentarisanja. Mi smo namjerno komentarisali sve kako oni pričaju. I onda smo rekli, ok, očigledno da ovo ne funkcioniše tako. I onda smo saslušali vas, neko je rekao smo majmuni, fair enough, verovatno smo u njegovom licu izgledali kao dve gorile, ali mi smo začutali. Apropo prenosa informacije kako to funkcioniše. I tako smo se mi malo izvikali jedni na drugi, napravili još neke procedure. I čuvena rečenica, koliko puta ste izgovorili, vam je neko izgovorio, ja sam nešto mislio. A sad ako ne dignete svi ruke, onda možemo svi znati, idemo, pa ajde, neko je nešto mislio. I kakav je odgovor kad neko kaže, ja sam nešto mislio? To se najčešće čuje. Da li verujete da sam ja to malo izgovorio u kompaniji? Krenuo sam ovako i rekao, okej, osnovao sam firmu da bi ljudi mogli da dođu u kaki trenerkama i zelenim pantalonicama i majicama na bretele i papučama i japankama i da im niko nikad ne kaže nije tvoje da misliš. I rekao sam, nisi dovoljno mislila. Ajde malo da vas probudim. E, to je ona moć koju vi imate kad postanete menadžer. I to pokušavam, to ćete, se nadam da ću vam preneti do kraja balade. Vi ste ti koji moraju da vide voz. Ali ne da vrištite, ide voz, ne. Nego, okej, okay, ajmo ide voz, ajmo da se sklonimo sa strane, ajmo da se pomerimo levo, ajmo da se pomerimo desno. Ista priča i svojim. Ja sam nešto mislio. Molim te, misli više. Elem, situacija ide ovako. Klijent je nešto rekao. Akaunt je preneo. Klijent je još nešto rekao. Akaunt je preneo. Akaunt je preneo ponovo prvu informaciju. Mene planer nije ništa pitao, pošto je akaunt rekao. Ali jeste mislio. Kampanja ne ide ceo mesec, ali ni ne treba da ide. Ili treba. Niko nema pojma šta se događa. Nema pojma. I vi sad radite monthly review i kao, šta se desilo sa klijentom broj 3, imamo i dalje NDA. Pa ne ide kampanja. Pa znam da ne ide kampanja, nego me zanima zašto ne ide kampanja. Pa ne, on je rekao da ne treba da ide. Jel imaš ti e-mail? Imam e-mail, evo ga e-mail. Ali u e-mailu piše, ne ide dok ne potpišu ugovor. A u drugom e-mailu, ej, cepaj kampanju dalje, CPA je toliki. Ali čekamo još uvek ugovor. To je kontradiktorna informacija, zar ne? Koje informacije verujete? Šta poslednjoj koja je stigla? Nije problem da neko napravi grešku u prenosu informacije. Problem je ako niko ne pita ništa. Šta to znači? Pa rekao mi idem levo, ali mi je rekao idem desno. Super, i šta ćeš ti da uradiš? Pa poslednje što mi je rekao idem desno. Ok, molim te, misli više. Ako je desno, ja sad izađem odavde, sad ću kamermanu da napravim problem. I ja sad odem i odem tamo. A treba da izađem tamo. Odoh ja tamo, onda će neko da me traži po univerzitetu. Problem, valjda pitam ljudi gde je izlaz. Pitajte gde je izlaz. Zvuči tako jednostavno. E, tako se isto gube klijenti. U malo ga nismo izgubili. Srećom, pošto je finansijska institucija, oni stvarno ne smiju ništa da radi dok nema ugovora. Apropo ugovora. Srećom. I nije trebalo da ide kampanja. Ja vam kažem kako jeste. Oni, nadam se, da nikad neće saznati. Kampanja ne bi išla mesec dana. Zašto? Pa nije ni na spisku za review, jer je Media Planner upisao da kampanja ne ide. A akaunt nije proverio dalje informacije ispravne, mislim, potpuni haos. I to delo je ovako. Nedeljni sastanak akauntinga, taj klijent na spisku uopšte nije. Zašto? Pa kampanja ne ide. Zdrav razum. I šta smo onda uveli? Doneta odluka da se to više nikada neće desiti. Ono zvuči poznato. Mnogo tih odluka, ovo se nikad više neće desiti. I problem je, nije problem kad napravite prvu grešku, problem je kad napravite drugu, tu istu grešku drugi put. Pa je napravite treći put, pa je napravite četvrti put, tu ste već propali, verovatno. Mislite još više, ali pitajte. Nema glupih pitanja. Inače, zabranjeno kompanijskom kulturom da nemate pravo da postavljate pitanje u huge mediji. Apsolutno morate da postavite pitanje. Čak je obaveza da postavite pitanje. Da, trudite se da napravite dokument Frequently Asked Questions. Zašto? Zato što je bolje da neko potraži bazu znanja, nego da pita pitanja koje su već drugi pitali x puta.
Mi koristimo i Google grupe, nevažno, koji god softver i šta god da koristite, zabavno, imate grupnu e-mail adresu, pošaljete tamo, konkretno kod šifarnika, pošto uvodimo šifarnik, sva pitanja za šifarnik su tamo, ko forum funkcioniše. Bombone. Nije promenjena procedura za pitch, to je ostalo greškom. Promenjena je procedura za rad sa starim klijentima. Zašto je promenjena procedura za rad sa starim klijentima? Zato što ovo takođe je bio stari klijent, vam zvuči poznato, on je sigurni klijent. E, to je sigurica klijent, nema ništa da brinete, mi ćemo to da sredimo. Uvek imate problem sa starim klijentima, zato što njih počnete da podrazumevate. Zašto? Pa zato što je dugo tu. I zato što više nemate osjećaj niti potrebu da se borite za tog klijenta. To mi je kao sa, ne znam, momkom i devojkom. Dugo ste zajedno, pa to je de facto to. Onda ne morate da se bavite tim osobama. Ne, to je mnogo opasno. Mnogo je opasno, mnogo je ružno, apropo ličnih odnosa. Ali je pojenta u tome da klijentom takođe morate da se bavite. I pogotovo ti stari klijenti tako vam se izmigulja iz ruku zato što ste počeli ih podrazumevati i niko ne prenosi informacije kako treba. Ali hvala Bogu onda učite iz tih grešaka. E, ovo je meni jedna od ključnih stvari. Ovo je broj jedan lekcije za sve one koji se bave menadžmentom. Nisam hteo da mu narušim autoritet. Nema problema, ja ću te sad ubiti. Nema nikakvih problema. Znate, ja sam mnogo nezgodan u tim situacijama. Ja imam ovaj happy face kad držim predavanje jer se to od mene očekuje. Verujte, nije dobro ako se ovo desi na našem sastanku. Gotovi su. Ali bukvalno tim rečima. Nisam hteo da mu narušim autoritet. Nema problema, sve ću vas otpustiti. Je li to dovoljno da vam ja postavim autoritet? Tu nema šale. Ja se uopšte ne šalim s vama. Šta to znači nisam hteo da mu narušim autoritet? Molim, jesmo plaćeni da mu podižemo sujetu, da bude autoritet u društvu? Ne zanima me. To nije moj posao. Moj posao je da vodim računa o tome da 20 ljudi funkcioniše, dobije platu na vreme, platimo sve države što treba da platimo, pokrijemo dobavljače koje treba da ispoštujemo, rastemo, imamo viziju i funkcionišemo. Nisam hteo da mu narušim autoritet. U, baš se izvinjam, nisam ga prepoznao, izvinite, ja bih, evo sad ću da izađem pa da vas ne uznemiravam više. Katastrofa. Jedna od najčešćih i najvećih katastrofa koje mi srećemo. Nisam hteo da mu narušim autoritet. Zašto? Kampanja je u toku mini projekat. Vođe projekta je siguran da sve funkcioniše kako treba. Opet ta sigurnost i podrazumevanje. Ništa se nije sigurno ne podrazumeva. Se supervizor vidi da nije, ali oni su drugari. Oni su ortaci. Neprijatno mu je da reaguje pošto je vođa projekta duže u firmi. Ljudi, postoje ambiciozni ljudi, manje ambiciozni ljudi. Ja to stalno pričam. Ja sam ultra, sega, mega ambiciozan. Takav sam. Možda vam ne emitujem to danas, zato što negde nije to moj posao da vam emitujem. Ali morate da znate da sam stvarno super ambiciozan. I to stalno pričam na predavanjima, nemojte me zvati na igre. Nikakve društvene igre i događaje. Jer ja ću igrati da vas pobedim. Ja ću ići do toga da vas pregazim ako je to potrebno da vas pobedim. U sklopu spravili me. Basket, nemojte me zvati. Nemojte me zvati, zaista. Gledat ću da budem i grub, i nežan, i bezobrazan, i pažljiv, šta god je neophodno da vas pobedim. I neću da odem dok vas ne pobedim. Mislim, to tako funkcioniše? Pa zar ne? Ali ja nemam problem da to kažem. Isto važi i ovde. Meni je ovde pobeda najvažnija. Baš me briga čime se bavimo, iskreno da vam kažem. Samo da pobedim. Zaista. I onda mi neko dođe i kaže, meni je bilo neprijatno. Da, tek će ti biti neprijatno. Nema nikakvih problema, sad ćeš da vidiš neprijatnost na delu. Da, i iako piše u zakonu, ja sam gledao u granicama zakona, nemamo decibelažu, neprijatno zna da bude, zaista. I zato što mora da bude neprijatno. Jer taj supervizor zna da ga čeka veća neprijatnost. Znam da zvuči kao jeftina psihologija, ali verujte, kad znaju da ih čeka mnogo veća neprijatnost sutra, ako oni nisu neprijatni, onda je mnogo lako biti neprijatan. Nažalost, često tako funkcioniš. Ovo je živa situacija koju smo imali nedavno na jednom projektu. Ovo je nedavna situacija. Čovjek vidi da sve ide u propast i ćuti zato što je taj neko duže tu. Da se vratim na ambiciju. A taj neko je duže tu, a na nižem položaju zato što nije ambiciozan. Što nije loše. Ljudi, ja ne kažem da je odsustvo ambicije loše. Molim vas da se razumemo. Svako od vas ima pravo da gradi život kako želi. Moje, nije uopšte da osuđujem ili da ne osuđujem. Moj posao u Huge Mediji da ambiciozno izvučem i upotrebim ih više. Manje ambiciozno da ih postavim tamo gde njima odgovore da ih iskoristim maksimalno koliko oni žele da budu iskorišćeni. Svi mi želimo da koristimo i budemo iskorišćeni u manjoj ili većoj meri. Bukvalno. To je moj posao. Onda te ambiciozne uvatite
i gurnete ih negde. To obično kažu gore. Mene baš briga za korporativnu lestvicu. Mislim da to izmišljotina da bismo mi sebi racionalizovali to što radimo. I kada prelazimo granicu i dobrog ukusa i morala. Ali point je da meni kao neko ko vodi kompaniju neophodna osoba koja je ambiciozna i koja nema problem da kaže šta radiš. Što radiš? Razumete? Ali to je teško izgovoriti prvi put. Jer to niste vi. Roditelji su nas podigli da budemo fina, pristojna, društvena bića. Ali za biznis nas nije niko obučio. Svi to pričaju, svi se žale. Biznis, super, ja sam se samo školovao, nemam nikakvu diplomu. Verujte mi, sve smo prošli. Od vođenja firmi, zatvaranja firmi je pakao. Zatvorio sam ih dve. Pakao. Koliko je lako otvoriti firmu, uračunajte odmah, ako otvarate firmu kao startup, koliko će vas koštati zatvaranje firme. Mnogo. A, mnogo košta. Advokati, pečati, fali vam još jedan papir, niste ovo overili na vreme, a, dugujete državi još malo, a, uradili ste ovo, a onda treba i pečat da imate firmu u likvidaciji. Šta vam je, bio sam dva put likvidacioni direktor firmi koju smo sami otvorili. Apropo toga, kako nonšalantno otvarate firmu? E, vidi, imamo neke pare. Ja, o to mi reći, ajmo otvorimo još jednu firmu, super. I onda je otvorite, ali se njom ne bavite koliko huge medium. Neće da raste. Odjedno imate minus, samo minus, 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 minus. Daj da zatvorimo ovo. Važi. 12 meseci vam treba da zatvorite firmu u zemlji Srbiji. Ne znam kako u drugim zemljama, ovde 12 meseci. I pakleni je proces. I napio sam se mnogo kad sam zatvorio prvu i drugu. Da, bio sam opet u kafani. Više nego kad smo napravili prve pare. Pa tamo smo i napravili huge media. Ali verujte, to je taj isto moment. Dakle, ambiciozno uvatite, onda ih gurnete, onda on mora da reaguje. Ovo ovde je nešto što sviđamo svaki dan. Ljudima je neprijatno da se postave kao autoritet nekome. I mnogo je opasno. Verujte mi, mnogo je opasno. Srećem i tu, u malo izgubljen klijent, apropo uzbune panike, ledeni breg. Znate, na Titaniku stojimo i pošto smo na Titaniku, sve je strava, nemaš potone. Tako. Osim ako se, nažalost, pocepa pet komora umjesto četiri. I onda neko nije reagovao na vreme, jer smo nonšalantno pristupili vožnji preko Atlantika i ode brod. Stvarno, to je ozbiljna lekcija. Idemo u šifru sad FMCG, da ne spominjem opet ime klijenta. Opet ista situacija. Ljudi, vidite kako se ponavlja stalno ista situacija. Stalno komunikacija, nonšalancija u komunikaciji, neshvatanje ozbiljnosti onoga što se događa oko vas. Ako ste menadžeri, to je vaš posao. Da uočite, jel te, kako beše, šuma, drveće, sve izgleda isto. Ćao, Srđane, kako si? Super sam, kako si ti? Pa je, nije loše, vlada rekao da neće više da radi s nama. E, okej. Na hodniku tako prođu pored vas. To vam je sledeća stvar. Nedostatak, nemojte mi zameriti, da se odmah razumemo. Moji roditelji su mešani brak potpuno. Imam krvi sa svih mogućih prostora planete Zemlje. I ne zanima me ko je gde rođen i odakle dolazi. U našoj firmi ima puno ljudi iz Niša. I ja volim da se šalim i nadam se mi nikad neće zameriti kad kažem naglasak. Baš me briga za naglasak. Ali mi je bitno da kažem naglasak. Zašto? Zato što naglašavam razliku u određenoj reči. I zato sam i stavio ovo što sam stavio. Nedostatak naglaska. I simpatično je, i lepo, i svašta nešto. Ali pošto svi imaju problem da li si iz Beograda, ja sam iz Beograda sam, pa to ne znači da želim da sve pare odu u Beograd. Želeo bih da svi imaju sve pare ovoga sveta, samo mene da ostane na miru. Elem, apropo vlade, prolazi ovako pored mene media, account Media Planet. I rekao vlada da nešto nije zadovoljan i rekao dobro. I jel treba nešto da uradimo? Pa ne. Kraj priče, kraj razgovora. Ja sad stojim ovako šokiran. Šokiran. Kako? Da li se to čuo da vlada nije zadovoljna? Vlada, inače, klijent, srećni ljudi, ne znam da ste ih posećivali, srećniljudi.com, to vam je sex shop. Super je. Elem, vlada je rekao da nije zadovoljna. Pošto je vlada drugar, kad vlada kaže, ej, Jelena, vidi, stvarno nisam zadovoljan kako ovo radimo. Znaš, razmislit ću da li ćemo da nastavimo. Jelena misli da je to drugar, pa da je okej da mi samo prenese takvu poruku jer ću onda ja da pozovem vladu. Ne, vlada nije drugar. Vlada prodaje vrlo ozbiljnu opremu za sve ljubitelje seksa na ovaj ili onaj način. I super je, stvarno. On je i uvoznik i distributer. Da ga malo reklamiramo, zaslužio je. Elem, on je jedan od naših najdužih klijenata. On kaže, nisam zadovoljan, ali to se ne prenosi na pravi način. Meni se kaže u hodniku da vlada nije zadovoljna, a pobogu, pošto ja znam vladu, onda ću ja to da regulišem. Ma ne pada mi na pamet.
Ne pada mi na pamet. E, to je sad promjena paradigme koju smo mi doživjeli kao mala firma koja je prerasla u malo veću firmu. Nismo mi nešto mnogo veliki, nismo ni mali, ali realno nismo konglomerat sada. Ali tu sad nastaje problem. Opet komuniciramo nonšalantno, usput. Ej, znaš, desilo se ovo, e, super. Ej, super, šta ćemo da radimo? Pa nećemo ništa radimo. A ne, nego ćemo da napravimo haos od toga. Podignuta, uzmena, promenjena forma komunikacije i uvedena još jedna šifra, lovara mi zabavna, seks shop. E, paš ti seks, a, dobro, super. Pa jeste, jer to stvarno lepa je, jel te, lepo poređenje. Ista priča, opet je neko nonšalantno prošao pored meni i rekao. I jel primećate neku, jednu zajedničog imenijac u celoj priči? Jel primećujete? Ima ih dva, ali jedan je baš istaknut. Nije seks. Mada ja volim da tako mislim. Znate koji je zajednički imenilac u svim tim pričama? Ja. Koji je izvor problema? Ja. Ja. Jer ako jedan akaunt, jedan medija planer, drugi akaunt, drugi medija planer, treći akaunt medija planer, prave istu grešku. Ko je kriv? Šta, oni su krivi? Za lošu poslovnu kulturu i politiku? Kako? Mislim, to mi je suština cele priče. Niko od njih nije kriv ni za što. Ja ih nisam podučio, zato sam ja angažao psihijatra, da dajme rentu. Imam lepo, piše, baš lepo, osjeća se dobro kad čitam, ali piše, kaže, moram da shvatim da nisam omnipotentan. To je teško prihvatiti, ja sam dosta veliki egomanijak. Onda morate prihvatiti da ste ipak nesavršeni i da pustite druge ljude da rade svoj posao. I da angažujete oni koji znaju vaš posao bolje od vas, kao što sam milion puta pričao, da rade taj posao. Ali mi je mnogo važno da razumete da se najveći problem bio ja. Jer sve poticalo iz mog pristupa, rešit ću ja to. Sad ću to da rešim. Okej, okay. Ako niko nije odgovoran, ko će to da reši? Pa onaj tamo. On je osnivač, jedan od njih trojice će to da reši. Ali nisu ljudi bežali od odgovornosti. Mi im jednostavno nismo dali. Nego smo vodili firmu, sad ću ja da izaberem i toalet, papir, zvuči poznato. Sad ću da zovem vodoinstalatera, sad ću da zovem bravara. I ne zamerim samo gde se neću složiti više. Tu je došlo do promjene kod mene u glavi. Apropo transparentnosti, apropo toga da obezbeđujem miran život ili ne. Nema šanse da vam bude mirno ako dođete da radite u Huge Mediju. Nema teorije, vam mnogo da radite, da bićete i plaćeni, ali morate mnogo da radite. Zašto? Zato što je to potpuna propast ako menadžment preuzme svu odgovornost. Ja sam odgovoran za lošu poslovnu kulturu, ali kad promenite poslovnu kulturu i naterate ljudi da budu odgovorni i onda ih naučite kada da dignu frku i kako da dignu frku, onda možete da uspete. Ne samo da dignu frku, nego da znaju šta je važno. To su ti čuveni prioriteti. Meni su ceo život govorili da nemam pojma da postavim prioritet i to se ponovo potvrdilo sa 38 godina. Ja to ne umem. Meni je sve istog prioriteta. To je mnogo opasno. Da, neki put kad uspem da se fokusiram, to je pobjeda. Ali, razumijete, sada me pozovete kao što sam rekao na basket, ja bih to prioritizovao podjednako kao dolazak kući večeras. Ne, nisam normalan, ja bih otišao na basket dok ne pobedim i onda bih išao kući. Srećan što sam pobedio na basketu. Koliko je bitan taj basket u odnosu na moju kuću? Mikro. Ali to je sujeta. A ovo hoću da vam pokažem pošto je zabavno. I uvijek se nešto zabavljam u poslednje vreme, gledam Formulu 1, stalno nešto radim i Formula 1, Formula 1. Ja sam mnogo zaljubljen u MotoGP. Sad ću malo da vas gnjavim, ako dozvolite, ćete da vas gnjavim. Da. Dobro. Imamo ljubitelja motociklizma, ja bih rekao. Ah, moramo watch on YouTube. Ćemo da probamo. A vidi se dovoljno. Ne mogu da smanjim volumen. Ipak ću malo da ga smanjim. Šta hoću da vam pokažem? Apropo komentarisanja. Gde sam naučio u suštini kad šta da akcentujem? Je neko gledao ovu trku? Zna neko ovu trku? Neka trka negde nekad. Ajde, bar neko ovde voli MotoGP, jel voli neko? Koja godina? Dobro. Ko vozi? Ne piše to. Lorenzo. Nema veze. Jorge Lorenzo, jel te? Ovo je čuvena trka u Kataluniji 2009. Ovo je jedna od istorijskih trka. Zašto vam ovo
puštam, pa da napravimo malo show. Ipak, ako nije show, nekako meni nije toliko zabavno, a ja bih volio da se zabavljam s njim. I sad ovo je trka gde vi gledate dvojicu ljudi koji nešto tu rade na stazi, vrte se po Kataluniji. Ok, znamo svi ko je Valentino Rossi, većina možda je čula za Jorge Lorenzi, tu se sad događa. Jel tako? Jel vam uzbudljivo? Delujete dosta patosirano, onako mrtvo sam. Da, ovde klima ne radi, a malo pre smo pričali kako ode čovek za klimu. To nam se desilo na sajmu prošle godine. Imamo predavanje, čovek do četiri radi koji je zadužen za održavanje klima, on je pogasio klime, zaključio i otišao kući. A vi, ko vas šiša što radite posle četiri? Molim? Neko je nešto rekao, ali nisam čuo, izvinjavam se. U svakom slučaju, ovo mi je kraj trke. Ovo je jedna od uzbudljivih trka u istoriji motociklizma. Jel vam deluje tako? Da li biste sutra poželili da gledate ovaj sport? Fair enough. Mislim, ovo je baš uzbudljivo, bar i meni uzbudljivo, vama verovatno nikom nije. Pustit ću vas još 20 sekundi, pa ću nešto da vam pustim drugo. E, to bi bio kraj trke. Jedino su se uzbudili ovi čudni ljudi na tribinama. I ovi čudni ljudi u garaži. Helen, šta hoću da vam pustim, čisto da nam bude zabavno. A i nadamo se da će ovo da radi. E, čekajte da vidimo. A, jel vam zvuči poznato glas? Malo ću da ubrzam. Pitanje je da li je želeo ovo da postigne ili ne. Znam da je u ovome najbolji Valentino Rossi pratiti protivnika, naučiti manje greške, probleme i onda napasti kada to najme očekujete. Nemojte se mirati koliko ukusnici koje usko dolazi napade Valentino Rossi običe njemu da to učini kada najme očekujete da vam poremeti prosto plan napada i uskoriku to je krivu vi dobro blizu, ali ne ima čudu ukoliko ovde probu, nekom sledećih kruga nešto više. Samo ću zaustaviti na sekundu, ovo sam ja pre 5 godina i sećam se samo da je bilo uzbudljiva trka. I nisam slušao, nisam stigao ni da pripremim to pošto smo imali probleme sa failovima, ali ću malo da ubrzam da ne biste baš sedeli 8 minuta misleći 9 i da umru. I pustit ću vam odavde. Ako mi dozvolite poslednja 2 kruga. Budite strpljivi. Često da vidite naglasak. Gde? 25-icama, ovog puta Martina Rossi zatvara vrata u pravom trenutku, 2 kruga do kraja, čekaju nas 2 nevratna kruga, nešto ne budem ja više od 10 km od brojama, praktično metre, ovo je domaća pista za Jorge Lorenzo, međutim, 8 kruga s vama ovde, Martina Rossi, vidimo šta možda Lorenzo na cijelu pravcu. Evo, Jorge Lorenzo koristi zavetrinu i naravno publika je podigana, međutim, Valentino Rossi ne želi dozvoli Jorge Lorenzo na prvu poziciju sa spoljne strane i uspuno da se promuva bukvalno korak Jorge Lorenzo, Lorenzo će napad siguran sam uskoro mora Lorenzo nešto povuči, zato je prava ulica u Barcelona, ne ima nagrada Katalunije, možda i kritiča prve sezone, Lorenzo protiv Rossi, a Rossi za sada na prvu poziciji nije uspuno da slomi ovog malog Španca, međutim i Lorenzo je uspuno nađe rešenje za odnosnog šampiona sveta, bit će ovo uzbudljivo do samog kraja, krug i po nazdeli od finiša. Rossi nema dobro prilike da pobegne, ovo nije do strane kruga brojala u četvrtom sektoru, pritom nije uspuno da učini ono što se nadao da će učiniti. Ostao da pokupi Valentina Rossija, Rossi je pogrešio, dakle mora da popusti Jorge Lorenzo, međutim i dalje su blizu, jedan drug suviše blizu da bi se znao ko će pobediti, to i želimo. Želimo posljednje trenutce da vidimo pobednika Valentina Rossi protiv Jorge Lorenza, učio najbolji prijatelj Valentina Rossija, drži se za glavu, zatvara praktično koliko god može Valentina Rossi, međutim Jorge je tu, tu je i Valentino, hoćemo vidjeti reprizu prethodnog kruga, ovog puta ne, Valentino pokušava nešto da učini, ali ovde je malo odustane i Lorenzo može završiti posao u prvom ovom trenutku, mora da se povuče, međutim ima bolji izlaz iz krivine Valentina Rossi, ništa ovde još nije gotovo, 10 krivina koje su potpisivali pojedu kako mi se predi točako usmeren na levo, a idu desno, Valentino pritom pokušava da prođe u prvom mjestu, gde se najmanje nalazi tom, ali ima samo uvijek što se rado krivine Valentina Rossi, rekao, ovde će pokušati da napade, ovog puta ne usmerila, ovde je otpisao gore, Jorge Lorenzo učinjući sve što može Valentino da ga obiđe, međutim Lorenzo za sada završava posao kako treba. Možda je napao Lorenzo malo pre vremena, možda će za njih pravac biti presudan. Kakva kruga, kakva trka u Barceloni, publika naravno nije mogla da traži
kako god da okrenete, međutim, Lorenzo, drugo plasirani, naravno da traži zastavu. Ponovo. Hoćemo ponovo. Jel vam drugačiji ovaj prenos bio? Jer sam tad bio loš i dosta. Sad gledam gde sam sve grešio. Ali point je u tome da tako stvari funkcionišu. Ja stvarno uzbudim kada ovo radim. I sveća, ja sam bio ispod stola dok smo ovo prenosili. Ne, ozbiljno, pala je stolica, ja sam ovako sedeo i gledao šta će da se desi. I to je moj posao. I zato mnogo uživam u komentarisu, jer tu dobijem priliku da naglaskom, jel te, pokažem ljudima šta je bitno. Ako pustimo prvi kadar, njih dvojica nešto se vozaju po stazi. Me, nije mnogo zanimljivo. Ali ako vi tome date priču, ako vi obojite to što govorite, ako vi date emociju, stvari mnogo dobro funkcionišu. I uvijek je tako. Ja sam namjerno krenuo od grešaka, zato što su greške te koje zapravo zaista, zaista mogu da nam mnogo pomognu. Ne treba ih ponavljati. I uvijek kažem, nije cilj greška. I nedavno sam promenio stihove. Znate kad peva Cane, tamo gde je strah, tamo živi? E, nije. Tamo žive putokazi. Tamo žive putokazi u mom univerzumu. I još jedna stvar, tamo gde je strah, tamo živi hrabrost. Da prostite meni to i sad ću stvarno da opsem, izvinjam se, sranje. Tamo gde je strah, tamo živi mrak. Kakav bre mrak? Ko se plaši mrak? Gde je taj mrak? Dajte da ga sredimo. Majke mi vam kažem, kakav crni strah, stalno vas plaše, sve nas plaše nečim, babarogama iz mraka. Ko? Ma jači sam od babarogi. Gde je taj putokaz? O tome vam govorim. Gde su ti vozovi na pruzi? Gde su te stvari? Gde je taj strah da ja nekog uvredim, da ga povredim, zato što autoritet njegov ću da oborim? Gde mi je hrabrost pete da kažem, ljudi, u problemu smo, loše radimo klijenta? Je li to bolje ili da izgubimo klijenta? Jer sam vam spomenuo usput da je sve svedeno na strah. Sve je svedeno na strah. Ljudi nemaju hrabrosti da izgovore prave stvari u pravom trenutku. I da stanu iza svojih odluka. Hoćete da budete menadžeri, direktori, vlasnici, da upravljate. Ok, ali onda morate da budete hrabri. Kad vidite strah, a vi kažete, prijatelji, stari, srećemo se opet. I krenete u njega. Zato sam i rekao, voz će da se skloni. Koristite glavu, putokaz, smernice, raskrsnica, sklonite se, izbjegnite ga. Ali možete uvijek da pobedite. Ja stvarno nemam nikad spremna predavanja. Mrzim spremna predavanja. Mada sam ovu foru već počeo da koristim, mnogo mi je slatko. Sad sam rekao, neću namjerno da komentarišem uživo, sad ću pustiti neki stari snimak. I pala mi ova trka na pamet. Jer izgleda tako ubogo, dosadno kad gledate snimak bez bilo kakvog komentara. I rekao sam sebi, ok, to je to. E zato hoću da vam kažem, naglasite te ključne trenutke u vašem životu. I govorim im i uvek pokušam da prenesem i privatnu emociju. Zašto ću se ja stvarno emotivno biće i moj život je satkan od mog posla takođe. Kad osetite pravi trenutak, a vi budite hrabri. Šta god da je neophodno, a vi budite hrabri. Greške, kakve crne greške. Svaki dan ću da ih napravim. Sutra ću da izgubim dva klijenta. Ali ću da donesem pet klijenata. Ali neću ponovo istom greškom da ih izgubim. Ne bih mogao mnogo toga da vam dodam. Osim, ako uspem da se vratim na moju prezentaciju, to će biti interesantno. Čekaj da vidimo kako funkcioniše inteligencija danas. A nisam loš. Play. Ellen, hoću ovo da vam pokažem. Zašto? Na kraju danas vodi se na to da li smo mi uspeli ili nismo uspeli. 4.000, 36.000, 240.000, 435.000, 527.000. Od 500 evra je jedne sobice. To nam je promet bio za prošlu godinu. Na putu smo da probimo 1.000.000 evra ove godine. I mnogo se osjećam srećan kada ode mami kod kuće i kaže, zdravo mama, e, ja upravljam firmom od 1.000.000 evra, a i ti dalje misliš sam debil. Da li je moguće? Jesi se istuširao? Jesam mama, svaki dan, bar dva puta. Mame su mame, uvek će tako biti. Ali hoću namjerno da dam ovaj slajd kao dokaz nečega da sve ovo što pričam ima smisla. To je jedini dokaz koji mogu da vam ponudim, a ono što je pravi trik, spinujte ga. Spin, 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 spin. Klijent je rešio da ode, šta smo uradili sa klijentom koji je rešio da ode, da bude pozitivna priča na kraju, vreme je da se poveća njegova potrošnja. Ili ti dobri smo prodavci. I zato osmehom u katastrofu nema problema, a daj, doći će i daj vozić, pa ćemo sve mi to da rešimo u svoju korist. I ovo su vam obaveze, ovo je toplonamerni savjet.
pišite kontakt report, osetite situaciju, kao što sam rekao, budite hrabri, komunicirajte u svemu i ukoliko ste menadžeri, angažujte spoljnog saradnika ili HR-a da vam pomogne. I još jedna stvar, savjet menadžerima, on nije tu da vi znate šta vaši zaposleni misle, već za šta misle o vama i vašoj kompaniji i da li je dobro voditi ili ne, jer oni jesu sastavni deo vašeg preduzeća. I ako vi uzmete to i zloupotrebite, vi ste glupi. A glupi ljudi možda će doći do nekog keša, ali će im firme propadati, polako li sigurno. Dakle, HR služi da sredi glavu, jer riba uvijek smrdi od glave, a tek onda da sređuje neke druge stvari. Ne bih ništa više imao da vam dodam. Na, ljudi, ja sam uvek tu, dakle, ja inače volim da pričam, čuvajte se. Okej, da li neko pita? Slobodno pitajte nešto, nešto vas sigurno zanima, šta god. No questions, sve sam rekao. Ja sam ga još skratio. Imam ja. Ajde, da je, dobro. Da li može se živi od toga? Može. Može da se živi. Ja sam super plaćen na sport klubu, stvarno, i redovno me plaćaju, još sam plaćen da radim ovo što radim. Da, nemam privatni život, ali nisam ni zainteresovan previše za privatni život. Sam najiskreniji, meni tamo dosadno. Šta radim? Pa daj nešto da radim, otkud znam. I onako sam hiperaktivan, to sam i prošli put pričao kada sam držao predavanje, smatruo da sam verovatno bi me lečio od bolesti, ne postojeći. Hiperaktivno dete i slične gluposti, to su sve gluposti, dete je aktivno, pa šta sad da mu radimo, dajte mu nešto da radi, nemoj da ga lečite, mislim, besmisleno, ali mi ne možemo da ga ispratimo, pa nije pojenta vi da ga ispratite, nego da ono bude ostvareno i zadovoljno, nemoj da mu dajte lekove, dajte mu loptu, nešto mu dajte, ne znam, svi leče decu, od čega, od detinjstva, pa stvarno, tako da apropo toga može super da se živi, ako dobro pregovarate, pa da, da ne zaboravimo pitanje, to je taj attention disorder. Ali ne, stvarno može super da se živi, da, i morate da se ispregovarate. Ja sam imao hrabrosti da kažem, hoću neki novac, oni su rekli, ok, mi mislimo da vrediš taj novac. Jupi, da su rekli manje, ja bi pristao, naravno, pa šta vam je, ali nisu rekli manje, tako da ispalo super. Ali ima još jedna bitna stvar, šta mene puni? I mene puni stvarno, na emotivnom nivou, maksimalno, to što radim Moto Grand Prix i Formula 1, pre svega Moto Grand Prix. Ja sam sebi zacrtao sledeći zadatak i to je jedan od razloga zašto, ajde, da ne hvalim sebe, nego kažem zašto me voli direktor sport kluba. Što mu nisam došao i rekao, ej, Nemanja, možeš da mi središ da ja idem na ove trke? Nego sam ja došao, iskoristio moja znanja iz marketinga i svega ostalog i organizovao sebi budžet. Organizovao budžet, on je isto pružio naravno podršku kao TV za sport koji nije pretjerano popularan kod nas, je li tako? Ali kad vi dođete kod njega, ono ti ima da intervjuješ im Rosija, sve ću da ih navatam, sve ću da uradim, to se desi. I to sam pričao na blogomaniji baš, apropo tih stvari, kad sanjate snove, ja mnogo sanjam te snove i mnogo ih ostvarujem. I ja sam autentično lud po svim vjerojatno kliničkim studijama koje imaju, zato što mislim da su pogrešno postavljene. Šta je definicija ludila? Za mene 2 plus 2, 5. Imate čak i formulu koja dokazuje da je 2 plus 2, 5. Poenta je u sledećem. Kad god su rekli nemoguće, nema šanse, nema. I imao sam sve ove greške. Sve sam ove greške pravio. Znate koliko sam bio glup kod prvog intervjua, ali nije lijepa reč glup. Ja sam došao, ja sam zanemeo. Ja sedim sa dvostrukim svetskim šampionom i ovako. I rekao, a stvarno, to je 2008. u Asenu i kažem, jel mogu ja da ti se izvinim i da te zamolim da me istrpiš? Ja sam mnogo oduševljen što sedim sa tobom za istim stolom. Majke mi, ja to rekao čoveku, on počeo se smeje i kaže, hoćeš pivo? Opet alkohol. Šta da vam kažem? Majke mi, Colin Edwards, ja sam rekao, ja ne mogu da verujem da ću sad imam intervju. I bio loš intervju. Ali, 3 godine kasnije pili smo rakiju, odnosno samo medovaču. I oduševio se, pitao imao još ovoga, ali nije verovao da je dobra rakija, stara Sokolova. Poenta jeste da sam napravio glupost, ali sam bio iskren u toj priči. I čak i tu kad me pregazio voz, ja sam bio toliko iskren, inače jedini način da se kreditujem tada je bilo preko Glorije. Pa sam došao kao predsednik Glorije. Čovjek me pita, šta ćeš da me pitaš? Rekao, nemam pojma, neka ženska pitanja, evo popisao sam ovde. Rekao, šta je najlepše što si ikad učinio za ženu? Njemu je to toliko bilo simpatično da sam dobio super zapravo intervju, ali to je bila čista sreća. Inače, kupio je ženi Mercedes SL500. Ja kažem, važi, uzmi me za ženu. I mislim, ne znam što da kažem. A ne, majke, mislim, to je... Razumete?
I to je poenta, samo da živite život. Tako da ja živim od toga, mene to ispuni svako jutro, svako popodne, svaki dan to što radim. I onda odem i napravim još veće ludilo, ja živim stvarno holivudski taj moment i ja sebi kažem, ja odoh na trku. Ljudi, nije to pitanje novca, to je pitanje apsolutno volje. Možete da promenite stvarnost pod vašom voljom. Zaista. Mislim, i ako ne verujete, probajte. Majke mi, volja, stvarno ko Matrix, savijete. Savijete stvari u ono što želite da postignete. Mene, izvinite sad, stvarno da ružno se izrazim, a mene je kenjalo u životu. Zaista. Da dobijem mogućnost da budem jedan od malobrojnih ljudi koji radi taj posao. Ja stvarno ne mislim da sam ništa poseban. Zaista, samo sam srećan. Ali autentično sam srećan time što radim. Tako da, apropo novca, a novac dođe, idem berem višnje ako treba, biću sezonski radnik, nemam pojma. Ali to da radim, to je stvarno blagoslov za mene. Mislim, nisam neki pretrani vernik, ili možda jesam, ali to je moje ludilo, kako ja to vidim. Eto, nadam se sam odgovorio. Ja mislim da ljudi doće da beže kući, što smo se svi skuvali. Evo ima još jedno pitanje. Ne može. Ono ćemo preći na alkohol, a tamo ćemo postaviti još pitanje.